U 12. emisiji nas je 10%. Gost će nam biti apsolutni svetski rekorder, strelac Dragan Ristić. Upoznaćemo vas sa životom korisnika Doma za odrasla invalidna lica u Beogradu, a na početku posjetili smo Društvo multiple skleroze Srbije. Potrebna je i vaša pomoć. Društvo multiple skleroze Srbije. Društvo multiple skleroze Srbije je osnovano još 1974. godine. U društvu imamo evidentirano oko 4000 članova, iako se procenjuje da na teritoriji Srbije živi oko 6000 ljudi sa ovom bolešću. Mi smo nacionalna organizacija koja zastupa interese svih obolelih na teritoriji Srbije. Imamo svojih 16 regionalnih organizacija i dve pokrajinske. Ono što je bitno napomenuti je da multiple skleroza pogađa ljude u najproduktivnijoj dobi. Jeste, multipla skleroza je zapravo bolest mozga i kičmene moždine i najčešće oboljevaju ljudi između 20. i 40. godine, to jest u njihovom najproduktivnijem dobu, što za te ljude bude strašno, jer u periodu kad treba da rade, da osnivaju porodice i tako dalje, oni se suoče sa jednom ovako teškom bolešću, jer moram da napomenem da za multiplu sklerozu još uvek nema leka, jer još uvek nije pronađen ni tačan uzrok zbog čega nastaje multipla skleroza i imamo lekove koji mogu samo da pomognu i odlože pogoršanje bolesti i da malo ublaže tog bolesti. Imamo ljude koji ne mogu baš da se školuju na najadekvatni način s obzirom da boluju od takve bolesti. S druge strane, i kad završe neke škole, teško dolaze do posla samim tim što imaju multiplu sklerozu. Onda nastaje dilema da li i kad se zaposle, da li reći poslodavcu da imaju takvu bolest. S druge strane, pitanje osnivanja porodice, pitanja posle i egzistencije cele porodice i kada osnuju svoju porodicu. Tako da problemi su zaista, ima ih dosta, a samim tim moram da kažem da svi ljudi koji boluju od multiple skleroze imamo i problem u lečenju. Zato što lekovi koji mogu da ublaže tok bolesti su zapravo jako skupi i ne mogu ih dobiti svi ljudi preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Znači, ograničeno je u ovom trenutku 550 ljudi zapravo dobija samo taj lek preko fonda. To je neki samo 10%? Pa manje od 10%. Ja imam multiplu sklerozu. I ja bolujem od multiplu sklerozu. I ja imam multiplu sklerozu. Ja nemam multiplu sklerozu, ali sam spreman da pomognem. Ja nemam multiplu sklerozu, spreman sam da pomognem. Vi? Društvo multiple skleroze Srbije. Ja sam davne 2004. godine, sa svojih 24 godine, ustanovio sasvim slučajno. Počelo je od nekog trnjenja jagodica prstiju, gde se to lekaru nije baš dopalo, pa mi je poslao neke dopunske preglede, gde je nakon toga 2007. postavljena konačna dijagnoza da ima multiplu sklerozu. I kako je izgledao taj sudar s realnošću ili suočavanje sa bolešću? Pa ja zaista nisam znao čemu se radi, niti sam čuo da je bilo ko u mojoj okolini imao bolest multiplu sklerozu. Tek kasnije sam uz pomoć društva i saznao šta je multipla skleroza i šta je to sa čime se ja u stvari treba da borim celog života. Multipla skleroza je jedna podmukla bolest, gde svaki novi dan donosi nešto novo, odnosno donosi da mi ne znamo šta nas čeka. U smislu da li ću ja sutra ustati na dve noge ili ne. Da li ću dočekati dan da mogu da hodam ili ne mogu da hodam. To je ono što nosi multipla skleroza i to je ono sa čime se mi kao boleli borimo od danas do sutra. Igor je zaposlen u MUP-u Srbije, dakle Igor vodi jedan sasvim, a rekli bismo, uobičajen ili normalan život. Kako kolege gledaju na vas i postoji li podrška i na poslu i porodici? Ljudi mahom ne znaju šta je bolest, zato je dužnost nas kao boleli da ih upoznamo sa time sa čime se mi borimo u stvari. Jer kao što ste rekli, ja funkcionišem sve do momenta dok mi se ne desi da budem pokretan uz pomoć štapa, tek onda ljudi vide u stvari sa čime se ja borim. Mi ne tražimo da nas neko sažaljeva, ali samo da nas razumeju u momentu kada je nama teško, da oni to osete u nekom momentu, a naša dužnost je da mi njima to pokažemo i objasnimo. I ja sam im jako zahvalan na tome što oni prepoznaju upravo te momente kada je potrebno pomoći. Samo pozitivno treba da se posmatra život,
nema predaje, jer izgubio je samo onaj koji je pao i nije ustao. Onaj koji je ustao, on je nastavio dalje. I svojim primjerom treba da ga slede svi ostali. Znači, samo čvrsta volja, samo jedan zdrav stav, pozitivan stav, podrška okoline, podrška voljenih ljudi i pregršt ljubavi, to je ono što bolima je preko potrebno. Potrebna je i vaša pomoć. Društvo multiple skleroze Srbije. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Dejan. Ja sam Zorica. Zorice, hoćeš da mi pokažeš dom za odrasle i invalidne lice? Naravno, dobrodošli. Hvala lepo. Stiglo je proleće. I reci mi, lepo vreme vam odgovara? Uvek. Uvek. A kada pričamo o tebi, Zorice, koliko si ti već u domu? Ja sam u domu već godina i 14. 14. godina, dakle možemo za tebe reći da si starosedelac. Tako nekako. I kao starosedelac sada ćeš mi ti pokazati kako izgleda život u domu. Naravno, sa zadovoljstvom. Zorice, hajde našim gledalcima prvo tebe da predstavimo. Rođena si 76. godine u okolini Kragujevca, tako? Da. I rođena si sa invaliditetom. Jeste, s cerebralnom paralizom. U osnovnoj školi, gde si išla u osnovnu školu? Išla sam u osnovnu školu dr. Dragan Kercog u Zavodu za cerebralnu paralizu, ovde u Beogradu. A srednju školu pohađala si u Podgorici. Zašto u Podgoricu ideš? Zato što u Podgorici je bila jedina srednja škola za osobe sa invaliditetom, tada. Imala si sve vreme, sigurni smo, podršku porodice. Pa jesam, ali ipak sam odlučila da se osamostalim. Šta ti je nedostajalo u tom životu? Pa prosto biti osoba sa invaliditetom u maloj sredini je jako teško. Prvo, tamo ste kao sedmo svetsko čudo i prosto između dva zla uvek birate ono koje je manje. Da. I sa 24 godine dolaziš u dom? Da. Kako je izgledao, Zorice, tvoj prvi susret sa domom? Dobro, s obzirom da sam imala iskustva sa kolektivnim smeštajem. I hajde sada da upoznamo dom. Zorice, šta ćemo prvo da upoznamo? Pa evo, upoznat ćemo biblioteku, prostor, ne samo biblioteku, već prostor u kome mi obavljamo masu naših aktivnosti. Hajde da vidimo kako izgleda biblioteka u domu za odrasla i invalidna lica. Vidimo, Zorice, da su stolovi podignuti, znači bilo je neko slavlje skoro ovde. Pa, bit će raznoraznih aktivnosti u periodu koji predstoji, tako da... Bolje da su stolovi skupljeni, onda je više prostora. Evo nas ovde kod police sa knjigama. Dakle, mnogo naslova, mnogo lepih knjiga i to svi korisnici mogu da koriste, tako? Da, ono što je jako važno, to je da se ustanova trudi da u svakoj aktivnosti koja je u domu budemo i mi sami angažovani. Tako da biblioteku vodi jedan od naših kolega koji eto, danas nije sa nama, ali on vodi računa o knjigama, ko uzima, ko zadužuje knjige i sve ostalo. U ovoj prostoriji ne bavimo se samo književnošću, već radimo i druge aktivnosti koje su u okviru ustanove, udruženja stanara doma, šahovskog kluba Pogledi, atletskog kluba. Tako da ovo je prosto prostorija za svakoga. Dakle, ovo je prostorija u kojoj vi provodite veliki deo vašeg slobodnog vremena? Pa uglavnom, zavisi kako ko. Kada je reč o sportsko-rekreativnim aktivnostima, koje udruženje stanara doma organizuje ovde. Uglavnom se to ovde dešava. Takođe u domu od 2005. imamo i šahovski klub Pogledi koji se aktivno učestvuje u Zonskoj ligi Beograda već 9 godina i naši šahisti
su redovno na svim turnirima otvorenog tipa. Da, da, vidimo ovde stolove sa iscrtanom šahovskom tablom. Dakle, posetili smo biblioteku. Tu su i sprave na kojima vežbaju naši paraolimpijci, jel' tako? Niste imali prilike da upoznate. Da, prostor mali, ali funkcionalan. Idemo dalje. Zorice, vidim na zidu umetničke slike su okačene. Evo sad ćemo proći pored jedne hram, a evo pored druge, evo ovde smo, kaže, pogled na... Na crkvu. Na crkvu. Da, to, ove slike su rezultat naših dugogodišnjih likovnih kolonija koje mi u domu realizujemo sad će već 10. godinu. Ono što je jako važno, na našim likovnim kolonijama učestvuju ne samo osobe sa invaliditetom, nego i bez invaliditeta i to je jedna lepa, dugotrajna manifestacija kojoj se svi posebno radujem. Vidim ovde i cena 12.000, znači ovo je pa u neku ruku prodajne izložbe, tako? Jeste. Naše izložbe su, znači, stalna postavka je upravo, vidjet ćete, po hodnicima. Svi koji žele mogu da dođu kod nas, da kupi sliku. I taj novac ide? Taj novac ide za održavanje nekih drugih aktivnosti udruženja stanara doma, o kome smo već govorili, kao i da se održi neka naredna kolonija. I ovo je stalna izložba, dakle ove slike su non-stop na vašim zidovima i svi oni koji žele da vide nešto lepo, da dođu, da kupe lepu umetničku sliku, mogu to da učine ovdje. Mogu, s obzirom da je ovo dom otvorenog tipa, tako da naša vrata za sve vas su uvek otvorena. Dobro, hajde sada, nešto mi lepo miriše ovde. Gde smo to, Zorice, negde je to blizu? Da, upravo ste u vreme ručka, ovo je naša trpezarija. Jedan deo nas ruča ovde, a drugi deo drugara ruča po spratovima. I, dakle, od doručka preko ručka do večera, je li tako? Da. Jeste zadovoljni? Pa, uglavnom. Kako može spremaju? Bolje, ali trudimo se i mi sami da učestvujemo u svemu tome, tako da uvek može bolje, ali... Danas je petak, a ja osjećam neku ribu da miriše. Dakle, poštuje se i post. I... Uglavnom jednom nedeljno u jelovniku imamo ribu. Dakle, dobro, evo čujemo, riba je za ručak, nećemo da vas ometamo. Ručajte lepo. Zorice, iz trpezarije idemo dalje gde? Ovde je naša portirnica. Zatim, kancelarija udruženja stanara doma i sportski kutak i prostor atletskog kluba Pogledi naših uspešnih paraolimpijaca. A tu je Željko Dimitrijević. Zdravo, Željko! Zorice, gde si me sada ovo dovela? Ovde je naše malo kreativno carstvo. U ovoj radionici naše devojke prave nakit od poludragog kamenja, fimo mase, izrađujemo magnetiće, makrame, aranžiramo subo cvećem, ima za svakoga po nešto. Vidimo ovde piše prodajna izložba unikatnih radova vredne ruke, udruženje stanara doma. Dakle, kao što je reč o umetničkim slikama koje prodajete, tako je na prodaju i ovo vaše blago, ako tako možemo reći. Jeste. Ovo sve radimo u saradnji sa ustanovom, naravno, jer sami ništa ne bismo mogli. Ono što nama jako važno, to je da društvenoj zajednici pokažemo i da osobe sa invaliditetom nisu osobe koje samo traže i mole pomoć, već tražimo mogućnost da prezentujemo šta to sve mi radimo. Pa se tako trudimo da kroz razne prodaje, kroz učešće na raznim manifestacijama, posete raznim firmama, prosto promovišemo to što mi sve radimo. A mogu reći da je ovo zaista prelepo, a nije ni skupo, jer tako vidim
Tu su minđuša 300 dinara, 150, ogrlice. Koliko koštuje ogrlice? Pa trudili smo se da cene budu pristupačne našim uslovima u kojima mi živimo, realno. Dobro. I ono što je najbitnije, kako ide prodaja? Pa prodaja ide solidno. Trudimo se da budemo vidljivi, pa prosto ima prodaje, što je najvažnije. I da pozovemo sve koji hoće, žele, mogu da dođu u dom, da vide šta vi radite. I da pomognu našim stvarima. I da nešto kupe, naravno. A hajde da ne obećamo, ali da kažemo da će možda i ovi vaši predivni radovi negde u gradu biti prezentirani, pa, pa hoće sigurno, u nekom prostoru bićemo, si ljudi moći da dođu da vide. Bićemo sigurno i ljudi koji nas prate znaju već gde mogu da nas nađu, tako da svi ste dobrodošli. Ovo su bile vredne ruke stanara doma koje prave, ponovit ćemo još jednom, minđuše, ogrlice, sav nakit, je li tako? Jeste. I ono što je najbitnije, taj nakit je ručno... Ručno rađen. Tako je. Idemo dalje. Još jedna prostorija, slična onoj malo pek gde smo bili. Šta je ovo, pitaj? Ovo je prostor žurnalističke sekcije. Tu mi izrađujemo naš časopis. Evo, jedan od njih je iza vas. Znači, naši stanari sami ga uređujemo. Pogledi. Da. Tako da smo vrlo ponosni, već 14 godina list izlazi, tako da... Dobro, kroz taj časopis stanari doma se informišu, tako? Mi širu javnost informišemo o tome šta mi sve radimo. Znači, od naših saradnika van doma dobijemo informacije šta je to bitno za populaciju osoba sa invaliditetom, koji su to novi zakoni. Prosto... Dakle, časopis koji je namenjen i stanarima doma, a i onima koji ne žive u domu, a žele da vas upoznaju, da se upoznaju sa vašim svakodnevnim životom, kao što sada mi naše gledaoce informišemo o tome šta vi radite. Da. Oporavak, šesta olimpijada zdravlja, šah bez barijera. E, vratimo sada ovome ovde, vidimo, dakle, slike i vraćamo priču sada na one slike koje smo videli okačene, tako, na zidovima. Ovde se stvara, tako? Ovde, znači, naši drugari koji tokom likovne kolonije ne mogu da stignu da završe svoju sliku, završavaju ovde sliku. Ovo je slika naše drugarice Ljube Muzički i onako, evo vidite, to je prava remek dela. Dobro, dobro. I vidimo, ima dosta boja. Jeste. Šta felaja. I evo, Zorice, stigli smo nekako do kraja našeg druženja. Hvala što si nas provela kroz dom za odrasle invalidna lica. Nećemo sada ulaziti u one vaše najintimnije prostorije. I one su, je tako, sobe su dobre. Pa prilagođeni su nama, da. Da. Jedna poruka, eto, gledaocima, poruka nekome koji je u sličnoj poziciji kao ti. Mnogi, hajde da budemo krajnje otvoreni, dom smatraju nekim svojim krajem, ako tako možemo reći, ali iz ovoga što mogli da vidimo je neka sasvim drugačija ili druga priča, da je u domu ima i dovoljno i topline i života i da svi oni koji se nađu u ovakvoj poziciji jednostavno jesu uskraćeni možda za jedan deo života, ali mnogo toga im je dostupno. Da, upravo ste. Prosto onog momenta kada prihvatite sebe onakvi kakvi jeste, sve vam drugo bude lakše. Prosto idemo dalje, jednostavno tako se mora, tako da moramo biti uporni i vidljivi i ljudi će oko nas lakše da nas prihvate. I život je onakav kakvim ga mi stvorimo ili stvaramo. Baš tako. Strelac Dragan Ristić je u Kragujevcu živeo prosečan život dečaka koji je želeo da postane mašinski inženjer. Kako su nepisana pravila nalagala, Dragan je pre odlaska na studije trebalo da odsluži vojni rok. Dan pred polazak napravljen mu je ispraćaj posle koga u Draganovom životu više ništa nije isto. Dan pred odlazak u vojsku desio mi se ta saobraćajna nesreća, negde oko 4 sata ujutru, 18. ujutru, i zadobio sam dosta teške povrede. Zaspo sam, ne znam šta se u tom trenutku desilo, sam bio u kolima, udario u drvo,
desnim farom, ispao iz kola i neki 20 metara od kola sam bio bukvalno naslonjen na jednu buregdžijsku radnju. Srećom, taj buregdžija je već stigao, je pozvao hitnu pomoć. Brzo su me prebacili u Kragujevačku bolnicu. Sve u svemu, osjećao sam nekako jak umor i da mi se spava. Znači, ništa nisam znao ni šta sam povredio, ni koliko sam povređen. I vidim da me stalno nešto bude, ja spavam, oni mi ne daju i u jednom trenutku vidim da više nisam u Kragujevačkoj bolnici, nego negde me voze dalje. I onda kroz glavu mi je prošlo, rekao, sigurno je to neka teška povreda i sigurno me voze za Beograd, kao što je tako i bilo. Pravo su me odvezli na ortopedsku kliniku Banjica. I cela 99. godina mi je protekla što na Banjici, što u reha centru Sokobinska. I imao sam izuzetno teške povrede, povredu vratnog pršljena, desne butne kosti, glave, levog ramena, kolena, tako da nas u tu nesreću još posle 6 dana kreće i NATO bombardovanje, tako što je još to doprinelo da još teži uslovi budu samo mog lečenja. Međutim, zahvaljujući ljudima na ortopedskoj klinici koji su dali sve o sebe i mom ocu koji je od samog početka bio tamo, omogućili su mu da tamo spava, da provodi 24 sata sa mnom, što je u tom trenutku mnogo značilo, što na mojoj psihičkoj bazi, a na neki način, pošto sam morao samo da ležim na leđima, nisam mogao ni na levi bok, ni na desni, ni na stomak zbog svih tih povreda, mnogo je značilo da ne dobijem ono što je u tom trenutku najbitnije, dekubite. Znači, o tome se morao mnogo voditi računa. I te kad su mi sanirali povredu vratnog pršljena, tek posle 3,5 meseca su mi radili operaciju butne kosti. Tako da sam od 18. marta pa sve do 20. avgusta proveo na Banjici, a zatim prebačen u reha centar Sokobinska. I sve dok noga nije srasla, to je bilo negde kraj meseca, decembra, tek onda sam pušten kući na nekih 2 nedelje i posle 2001. 2002. to je bila Ribarska Banja, Seltjas Banja. Mislim, dug oporavak koji ipak je dao neke rezultate u tim situacijama kad je povreda vratnog pršljena ili bilo kog drugog, najbitnije je da čovek koliko toliko može da stane na noge, da nije stalno vezan za kolica. I kada si shvatio da je takva povreda kakva jeste, da je povreda takve prirode kakva jeste, sigurno je bilo mnogo lomova u glavi. Jeste. Prvih mesec dana nisam imao uopšte pokrete, znači ni ruka, ni noga. I onda u tom trenutku mislim, ja ovo sanjam, probudit ću se, ovo ne može čoveku da se desi. Tako da je tih prvih mesec dana baš bilo dosta teško, je posle vremenom. Mislim, potrebno je sigurno jedno 3-4 godine da prođe da čovek shvati šta je tu u stvari povreda kičme. Jednom kada sam, pošto sam svakog meseca i Sokobinski išao na pregled da vide kako noga napreduje, kako kost zaraste, išao na pregled i u hodniku sretnem glavnu medicinsku sestru, koja mi rekla, Dragane, staćeš na noge, ali nemoj biti nezadovoljan ako te tvoje noge ne bude slušale kao što su te slušale pre povrede. U tom trenutku nisam znao šta to znači, ali posle sam shvatio da jednostavno svaki pokret koji čovek može da napravi je mnogo značajan u životu. I onda kreće drugi deo tvog života, dakle negde početkom 2000-ih, borba za život, borba za stajanje na sopstvene noge i onda sport, streljaštvo. Kako se sve to dogodilo? Pa jeste, ja sam 2002. krenuo, ajde sad više ne mogu toliko ni banje, ni reha centar i to mora nešto da radim, nečega mora da se živi. Krenuo sam, otvorio sam firmu za izradu ukrasnih kesa i u kući sam radio i pravio zajedno s majkom, otac prodavao i to je tako funkcionalno sve do 2009. Kada sam odlučio, sad dosta sam radio kese, hoću da mi posao bude streljaštvo. A prvi put kada sam došao tu priču o streljaštvu, to je bilo 2007. godine, pošto kod nas postoji amaterska liga sa serijskom vazdušnom puškom i na jednom kolu lige 2007. u Paraćinu potrefilo se da sam baš pucao pored sadašnjeg selektora, Nenada Pajića, koji se tada još uvek aktivno bavio streljaštvom. I tako ja pucam, on malo par nekih saveta i posle pucanja, ja sam tada, iako nisam trenirao, napravio sasvim solidan rezultat od 320-330 krugova. Ljudi koji redovno treniraju oko 360 pucaju. I popričam s njim i dođemo do te priče da streljaštvo je krenuo uzun sa putanjom, da ima reprezentacija, da idu na takmičenja, da se spremaju za Peking. Čim sam se vratio u kući, odmah sam otišao u sljedeći klub Čikamata. I tu sam razgovarao sa tadašnjim
trenerom kluba Aleksandrom Paukovićem, ili Čika Saletu, kako nas svi zovemo, i on je rekao, nema problema, od 4 do 8 svakog radnog dana možeš da dolaziš, i ja sam tako krenuo. I to je bilo sve u oktobru i u decembru, finale lige nama u Smederevu, i ja uđem u finale sa tom serijskom vazdušnom puškom i upoznam se tu sa trenerom seljačkog kluba, osoba sa militetom R50, malo popričamo, razgovaramo, ona kaže, devojka, pošto si ona preziva Ristić, koji ja kaže, Ristiću, ako si zainteresovan za streljaštvo, evo ti moj broj telefona za kupovinu standardne vazdušne puške, te puške su dosta skupe, preko 3000 evra, kaže da napravimo neku kombinaciju, ako hoćeš da budeš član našeg kluba. I ja pristanem na to i veoma brzo sklopimo dogovor i već od marta 2008. krenuo sam da treniram i radim sa standardnom vazdušnom puškom. Bio sam član tog kluba sve do 2010. a trenirao sam u seljačkom klubu Čika Mate. I onda 2010. došlo je do smene trenera, Čika Sala odlazi u penziju i dolazi mladi i strelac i trener kluba Milutin Stefanović i kroz neku priču kaže Ristiću, kako ti bre imaš ključ od streljane, svaki dan si tu s nama, nisi član našeg kluba, ajde, kaže, da to malo promenimo i zbog tvoje karijere i da sve to ide uzlaznom putanjom da postaneš član kluba. Tako da sam ja eto možda i prvi sportist u Srbiji koji je sa invaliditetom, ali član kluba, da kažem, zdravih osoba. Napravio sam možda sam tu barijeru kad je u pitanju diskriminacija, prvi koji je tako nešto uradio.